Dobro veče i dobrodošli. Ne menjajte aplikaciju, na pravom ste mestu, jer upravo počinje četvrti Galenika avantura Rift quiz. Moje ime je Nebojša Čupa Potkrajac i ja ću biti vaš voditelj i u ovoj avanturi. Popravite, večeras, šta sam da kažem, imate novu šansu da pokažete šta znate i da osvojite poene i popravite svoj rezultat na rang listi. Svaka pobjeda se računa jer će neko od vas ko bude osvojio najviše poena nakon ovih pet kvizova koji čine celo takmičenje otići na put za dvoje bilo kada, bilo gde na svetu. Verujem da ćete biti izvanredni večeras, a evo i šta vas očekuje tokom igre. Postavit ću vam 12 pitanja i imat ćete 10 sekundi da odgovorite na svako od njih. Pobedit ćete. Zapravo ako odgovorite tačno na sva pitanja. Šta se dešava kada netačno odgovorite na neko od pitanja? Tada ispadate iz večerašnje igre. Ali, ono što je važno, možete da nastavite da se takmičite u sledećem kvizu. Ipak, ono što može da vas spasi kada odgovorite netačno je ekstra život koji će vas vratiti u igru. Njega možete da upotrebite samo jednom u toku kviza na bilo kom pitanju, osim na poslednjem 12. Pobednici u ovoj igri, oni koji budu odgovorili tačno na svih 12 pitanja večeras, osvojit će 40.000 poena. Svi koji pobede, podelit će ove poene na jednake delove, a kada se završi kviz, na sajtu avantura.glenika.rs moći će i da vide svoje ime, kao i rezultat na rang listi. Vidjet ćemo kako ćete savladati sve izazove koje vas očekuju večeras i u nedelju i u toj finalnoj avanturi. Znam i koliko će vam značiti da imate ekstra život, baš za nedelju. I zato vam večeras, posle kviza, Galenika poklanja kod za ekstra život. Kada se završi večerašnji kviz, zapratite na Instagramu profil galenika.rs i tu ćete pronaći kod za ekstra život. Verujem da će vam to mnogo značiti da se pripremite za nedelju uveče. Petak je veče i uskoro ulazimo u sam finiš ovog takmičenja. I zato će večeras sa nama biti autori popularnog Instagram profila o roditeljstvu, ali i o detinjstvu, Taktin dnevnik, Marija i Strahinja Ćalović. Dobro, došli, izvolite u lift. Bolje bi se našli. Ulazimo. Kažite mi kako stali u lift. Jeste savršeno. Malo je u liftu, kako da kažem, tesnac, ali koji u svakom liftu. Da, ovde nećemo čutiti, neće biti neprijatne tišine. Ovde će lepo da se ispričamo i da malo i postavljamo ljudima pitanja. Može. Za početak, da razjasnimo jednu stvar. Tu, ništa nju da pitam, nego tebe. Vaš profil se zove, glavni profil se zove Tatni dnevnik. Zašto samo tati? Pa, ajde ipak nek tata odgovori. Da, kad je već tati dnevnik, ja da kažem, pa, ja sam narator na tom profilu, a narator je najdosadniji lik, po običaju. Znam po sebi. Tako da sam preuzeo tu ulogu, nije bilo ništa usmjereno tebi, ali bit će. Tako da sam ja preuzeo. Mi smo malo zabavili. Preuzeo sam tu ulogu, svi članovi porodice su zabavniji od mene, a ja samo prenosim, eto tako. To je predivno. Znači, tatin dnevnik od drugima, malo, da. Od najbližim svojim, najvoljenima. Večeras ovde sa nama u liftu nisu dva najvažnija člana vaše porodice. Pa ali brate, i pozdravili su vas sve, i učesnike, i vas ovde. Strava, oni su predivni. Da vidimo da li imaju nešto da nam jave. Veliki pozdrav za Višnju Vukana, ćao, danas se zvladate i zauživate. Kažete mi, vaš profil je zaista fenomenalan i zaista mi sviđa način na komunicirati i prezentujete porodicu kao jednu predivnu stvar i zaista to je sjajno, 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 sjajno. Hvala. I mi ovde često u liftu dobijamo poruke, neke mailove od ljudi koji igraju naš kviz sa decom i svojom porodicom. I to je nama jako drago što ima dosta ljudi koji uživaju porodično u ovom našem druženju. I mi smo vas pratili porodično. Strava. Koliko vam je bitno to učenje kroz igru i šta volete da igrate sa svojim decom? To nam je, primetili smo, mnogo bitno zato što deca najlakše i nekako
nekako na najbolji način prihvataju neka nova znanja kroz igru. Tako da eto, mi se sve trudimo što god da hoćemo nešto da ih naučimo, da im nešto kažemo, pokažemo, da to bude kroz igru, jer oni to super prihvate. I evo sad trenutno igramo Ne ljuti se čoveče, tako uče brojeve. Tako da eto. Da se ne ljuti. Ljute se. Ali su naučili brojeve. To je dobro, jedno za drugo. Pa samo polako. Zapravo strava je taj metod učenja kroz igru i mislim da mnogo olakšava deci, razbijem strah od učenja, što je mnogo bitno kasnije za školu i sve to. Tako da strava to treba kao, da se. Nije da moraju, nego eto, igramo se. Da, moje dete uzme onu kocku, kocku i krug u krug i onda uđe krug u krug, kocka u krug, neće i samo baci. Kao, okej, okay, probat ćemo opet strpljenje i igra su tu, zarodi test. Više sreće drugi put. Više sreće drugi put u sljedećem delju. Da. Strahinja, moram te pitati nešto. Ti imaš još jedan profil koji se zove AC informacija. Tako je. Meni je strava, ali možda kažeš ljudima više o tom profilu i šta tamo voliš najviše da prezentuješ? Pa to je nešto što ja već vodim 10. godine, posvećeno je apsolutno sportu, znači 101% je sport. I na toj stranici možete da nađete na raznim mrežama koje god vam je omiljeno, možete da nađete uglavnom zanimljive vesti iz sporta i pravo vremena. Znači ako ne ispunjava jedan ta dva uslova, ne može da se nađe tamo. A možda može nekom da pomogne i za neke od sljedećih epizoda Lift Quiz, jer su kao da su odgovori na pitanje. Tako znači neki Lift specijal u sportu kada budemo radili, očekujemo tvoju pomoć. Samo izvolite. E, bit ćeš obavešten i bit ćeš nam drag gost, tada možda ćete zajedno, naravno i sa klincima ako bude bilo šanse i neke prigode. Malo i to. Kad poraste. Malo kad poraste, baš, strava. Moram da pitam jednu stvar koja je vezana za ovu naše Galenika avantura takmičenja. Kada biste vi bili u situaciji, prilici, da sada odaberete jednu destinaciju na svetu gde možete da putujete, gde bi to bilo? Teško pitanje, zato što eto mi smo se prvo posvetili u životu roditeljstvu. Sami ili bez djece? Pa, neću da kažem. Možda, ti samo reci destinaciju. Možda sa djecom, možda s djecom. Da, ajde da kažemo s djecom. Mi smo taj deo putovanja ostavili evo za ove godine koje dolaze. Tako da, pa ne znam, ja bih možda Meksiko, a šta ti misliš? Može. Zašto glasiš? Za bez djece. Meksiko za bez djece. Dobro, kad malo porastu, da. Jeste bili negde ovi sa klincima, otkad su ovako mali? Ono, bar po Srbiji, neka planina nešto. Bili smo po Srbiji i jednom su bili u Grčkoj, da. Strava. I kako je prošlo putovanje s klincima? Pa prošlo je. Tu smo. Rećemo ovako, sve što je lepo ima svoj kraj, pa tako i putovanje sa decom. Tako je. A kažite mi, sad kad dođe, danas je bio baš lep sunčan dan, jedva smo sačekali posle ovih par dana kiše. Kad ste to ono kod kuće i kad dođe ovako lepo sunčano vreme, kako provedete taj dan? Jer... Trčimo napolje. Trčite napolje, odmah napolje i neka žurka. Da. Pa čekamo da neko odustane, ili deca, ili mi, ili sunce, prvo odustane sunce, pa mi, pa deca, to znači da treba idemo kući. Dobro, pazi, strava je odlično kad se sunce tako dobro iskoristi, kad se pojavi napokon, ono, posle par dana. Ljudi, kao što znate, kada se izlažete jakom suncu, važno je da zaštitite svoju kožu. Sunčanje jeste izvor vitamina D, ali ne zaboravite nikada da očuvate zdravlje svoje kože. Tu može da vam pomogne jekoderm, kako biste se zaštitili i izbjegli opekotine. Ja to mogu da potvrdim. Mi je jekoderm uvijek u tašni, tako da Strahinja pre nekada... Za mene. Za Strahinju. On je malo ne, onako, nije obazdriv, pa smo ga mazali. Isto. Ja sam onaj koji zaspe na dušeku na moru, da, i onda... Drugar. Da, i onda prvo kao ja smo poneli, kao jekoderm će, to je pomoć prva da se namaže. Tako da, u slučaju, ako zaspete na dušeku, to je to. Pre nego što... Iako da obavezno se ponese za vas pavarice na moru, to je ono što sam teo da kažem, da završim rečenicu. Pre nego što svi krenemo u prirodu večeras ili na more, idemo u avanturu do 12. sprata. Ističe nam vreme i zato uradite poslednje pripreme. Uključite Do Not Disturb mod na svom telefonu, kako vas neko ne bi prekinuo i pozvao dok se igrate, jer kreće još jedan Galenika avantura Lift Quiz. Strahinja i Marija, da li smo spremni da se igramo? Mi smo spremni. Ko zapete puši, kako nismo, ja sam ovo spustio, napravim tenziju, da li smo spremni, u stvari treba budemo i takako spremni, koncentrisani i fokusirani. Idemo na prvo pitanje. Ono je večeras vezano za hranu i piće. Izvolite. Koji je od navedenih stručnjak za zdravu ishranu? Nutricionista, poslastičar ili rošljelj majstor? Nauka koja se temelji na osnovnim principima hemije, biohemije, biologije, mikrobiologije, fiziologije i anatomije, te i genetike, i sve to u svrhu ljudskog odnosa sa hranom.
U pitanju je nutricionista i na prvom spratu imamo 4464 tačno oglas. Sjajno. Posle Astičara 7 odgovora i roštelj majstor 9. Pa, to ako, su se šalili. Nisu šalili, možda neko želi da im roštelj majstor bude nutricionista. Ja ponekad prepuštam roštelj majstoru da bude moj nutricionista, da. Ali ipak je nutricionista zanimanje koje se bavi, odnosno stručnjak je za ishranu. Šta najviše volite da jedete? Pa, jel od domaće kuhinje ili... Pa domaće računom, svi vole to sarme će vape i to. Pa, hajde recimo suši. Ovo, eto, radom se što smo došli u Beograd, pa ćemo imati prilike sad ovdje da jedemo dobar suši. Neki dobar suši. To je dobar izbor. Ljudi obično sa sušijem imaju taj, probaju jednom neki suši kao koji nije neki srednje kvalitete. Onda kao ne vole suši, u stvari kad probaju prvi put zaista dobar suši, onda... Mi smo imali sreće da smo probali prvi put dobar suši, tako da smo se navukli. Strava. Dogovorit ćemo se posle za suši kad završimo live. I ja volim suši. Neka preporuka. Tako je. Idemo dalje. Idemo na sljedeće pitanje, a ono je vezano za ljudsko telo. Koliko ukupno ima mlečnih zuba kod čoveka? 20, 52 ili 62? Neka beba dobije prvi zub sa čak 3 mjeseca, dok se dešava da nekim drugim bebama prvi zub izbije sa čak 18 mjeseci. A opet, obe su zdrave, normalno se razvijaju, jedno i drugo normalno. Znači, rani zubi i kasni zubi, to je sve normalno, ali dete treba da ima 20 mlečnih zuba. Tako. Kako ste vi prošli sa svojim mlečnim zubima? Nismo ih još sve skupili. Nismo prošli. Niste prošli, dalje ste u procesu. U procesu smo sa višnjom, da. To je u roditeljstvu. Ono, pitanje koje se najčešće zapravo najčešći odgovor na pitanje je kako ti u životu, kojima decu kaže rastu na zubu. Najčešće sam to čuo. To je za izazivanje empatije kod sagovornika. Pa ako osoba ima dete, onda razume kao što sam, aha, rastu ti to zubi, okej, nećemo da ga pitamo ništa. Da, svi znaju oko njega da dete tu rastu zubi. Obično je tako, šta da radimo. Idemo dalje, idemo na treće pitanje, a ono je večeras u biljnom i životinskom svetu. Uja. Ajde. Šakal je vrsta životinje iz porodice. Mačaka, pasa ili marmota? Šakali su odlični lovci, mogu da trče skoro 70 km na sat, ali ipak u odsustvu plena mogu da prežive jedući travu. Apsolutno neverovatno. Oni su vrste iz porodice pasa. Imamo 3209 tačka odgovora, 626 za porodicu mačaka. Nije, šakali su zapravo divlji psi, ako ću najpravilnije to da kažem. Ne. Jeste vidjeli neka čakala? Uživo ne. Ne. Neki zoološki vrt recimo. Ne znam li ima zoološki vrt kod nas uopšte. A ne znam koliko su oni spremni da budu u zoološkom vrtu. Deluju opako. Deluju dosta opako. Ali imate ljubimce nekog? Nema. Ali deca agituju, lobiraju, vidjet ćemo dok ćemo da izdržimo ovaj pritisak. U opticu su zec i pas. Zec i pas. No dobro, ja sam više sa psa, moram da kažem. I siguran sam da će deca svoje da izboksuju u nekom trenutku. Pa mislim da sam u manjini, strah nije više na njihovoj strani, tako da... Dobro, okej, razumem i to. Idemo dalje. Bez kućnih ljubimaca za sada, samo s jednom mačkom u ovom sastavu. Idemo na opštu kulturu. I četvrto pitanje. Iz koje zemlje potiču Lego kocke? Rusija, Brazil ili Danska? Ako niste znali, ne postoje Lego setovi sa temom vojske ili rata, jer Lego kompanija ne želi da prikazuje deci rat privlačnim, što je sjajno. I Lego dolazi iz Danske i imamo 3099 tačnih odgovora. Jesi igraju klinci sa Lego? Igraju se. I tekako. Uveliko. Sjajno, dobro je za mozak. To znači da sve to slagalice, kockice, sve to nije bitno. Ono koje i razvija i maštu, kreativnost. I to taktilnost, tako se tako kaže. Motorika je sve strava. Jako dobro za razvoj dečijeg mozga i svega. Super. I za razvoj strahnjivog mozga. I za razvoj ljudskih živaca. Da. I za otpornost ljudskih stopala. Isto za gađanje po Lego. Da, to je posebno. Ko nije zgazio na Lego kocku, ne zna šta je bolo. Zato oni ne idu na ove ratne varijante. Polje se pravi kući, to je dovoljno što se pravi, kapiram. Apsolutno tačno. Idemo dalje, idemo na peto pitanje, a ono je večeras iz književnosti. Ko je napisao dramu Sumnjivo lice?
Branislav Nušić, Danilo Kiš ili Jovan Dučić? Završena je 1888. godine i Nušić je odneo tadašnjem upravniku Kraljevskog srpskog narodnog pozorišta u Beogradu. Iako se upravniku delu veoma svidelo, on je očinski posavetuo Nušića da ga spali, jer se u tom komadu mnogo puta spomenjala reč dinastija i to na baš najpažljiviji, najlojalniji način. Nušić se vratio kući, stavio rukopis u fioku, čekajući neka kao povoljnije vremena. I čekao je punih 35 godina da objavi sumnjivo lice. Njegov ime je Branislav Nušić. Na petom spratu imamo 3042 tačna odgovora. Jako mi drago što je veliko vas tačno govorilo na ovo pitanje. Svaka vam čast. Idemo dalje. Idemo na šesto pitanje, šesti sprat. A to ću prepustiti čoveku koji se mnogo bolje u to razume. U pitanju sport. Pitanje glasi. Koji od ovih timova će učestvovati u ovogodišnjem finalu Lige šampiona? Borussia Dortmund, Liverpool ili Manchester City? Iako je prvobitno planirano da domaćin meča za finale Lige šampiona bude Istanbul, zbog pandemije, prvo se, da kažemo, domaćinstvo preselilo u London, a vrlo brzo potom i u Porto na stadion Dragao, a tamo će koplja ukrasiti Manchester City i Chelsea. Tako da tačan odgovor je Manchester City. Manchester City. Je li imaš favorita u finalu Lige šampiona? Moj favorit je ispao odavno. Ali što se tiče finala, recimo da sam malo bliži tamnije plavom, odnosno Chelsea u ovom slučaju. Razumete, mogu da kažem to slobodno. Ja sam onih osoba koja prati sport kroz naše sportiste, tako da mi je Chelsea ostao više preuže meni zbog Baneta Ivanovića još onda, tako da mi je kao i Chelsea. Da, imali smo i Cashmana, bilo je više njih. Dobro, imali smo i u City-u, ali... Da, negde Chelsea mi je kao naš ostao, baš drago. Ljudi, vreme je za jednu kratku pauzu. Kao što znate, prešli smo 6 spratova za sada i tačno smo na polovini puta do nagrade. Kako komentarišete, tako reći, ovaj kraj prvog poluvremena u večerašnjoj igri? Pa, sportskom terminologijom, nakon početnog ispitivanja snaga, vidi se da su se svi zahuktali, zaigrali i zagrejali na kraju krajeva, ali mislim da odlučuje drugo poluvreme. Kao i u većini sportova, da, drugo poluvreme će odlučiti pobednika, odnosno pobednike ovog našeg današnjeg kviza. Bitno je da su sada zaigrani, da su raspoloženi dobro i da su pred svojim telefonima koncentrisani. Usijana je ta atmosfera ispred mobilnih ekrana, ali znam da ćete uspeti da stignete do 12. sprata. Inače, ljudi, ako generalno provodite mnogo vremena ispred ekrana, možete da probate Oligogel Cink. Odličan je za vid, odnosno kao zaštita za vid, jer je cink sastavni deo građe oka. Sada kada znate kako da brinete o svom zdravlju, podsjećam vas da vas u nedelju očekuje finalni Galenika avantura Lift Quiz u 8:30 uveče, kada ćete se takmičiti za nagradu čak 50.000 poena. To je avantura koja može sve da promeni, a u goste nam dolazi mlada youtuberka i pevačica Ana Lazarević. To je odlučujuće veče kada ćemo saznati ko će biti taj šampion koji će usvojiti put za dve osobe bilo kada, bilo gde na svetu. Međutim, ako se desi da posle nedeljne avanture nekoliko šampiona bude delilo prvo mesto na rang listi, oni će se za glavnu nagradu takmičiti u dodatnom terminu Galenika avantura Lift Quiz super finalu. Ovaj kviz ćete svi moći da gledate na linku koji ćemo najaviti sledeće nedelje i to samo ako ne budemo već u nedelju saznali ko je pobednik ovog našeg takmičenja. Lepa vest je i da vam večeras posle kviza Galenika poklanja kod za ekstra život. Kada završimo ovu igru večeras, zapratite Instagram profil galenika.rs i tu ćete pronaći kod za ekstra život. Verujem da će vam to dobro doći, da se pripremite za finalnu avanturu u nedelju uveče. Da li smo spremni za drugu polovinu kviza? Idemo dalje. Koncentrisani, fokusirani, narešteni. Idemo na samo pitanje, ono je iz astronomije. Nebesko telo Mesec je planeta, zvezda, satelit.
nastao je pre 4,5 milijarde godina, vrlo brzo nakon formiranja Zemlje. Od svih teorija o nastanku meseca, najubedljivija je ona po kojoj on dete Zemlje. Nastao je kada se telo veličine današnjeg Marsa sudarilo sa Zemljom. U tom predivnom prasku je nastao mesec koji je Zemljin satelit. Imamo 2030 tačnih odgovora. Sjajno! Ustanovili su nešto po starosti Stena i po tom raspadu radioaktivnom da je mesec kao ipak najverovatnije nekad bio sastavni deo Zemlje. Fantastično. Vršnjaci, tako reći. Da. Mlađi Zemljin brat ili mlađa Zemljina sestra, kako god. Idemo dalje. Idemo na osmi sprat i osmo pitanje. Oblast tamo idemo je kroz Srbiju. Da. Pitanje je, koja reka protiče kroz Ovčarsko-Kablarsku klisu? Drina, Zapadna Morava ili Tara? Ova reka nastaje u polju Tašti, istočno od Požege, od Golijske Moravice i Đetinje. Ona je, nažalost, jedna od najzagađenijih reka naše zemlje i za to je zaslužna samo naša neodgovornost. Nažalost. Tačno tako, nažalost. Da. U pitanju je Zapadna Morava i na osmom spratu imamo sjajno, 1887 tačnih odgovora, sjajni ste na osmom spratu. Moram da kažem za ovo, znači ljudi moramo da vodimo računa u našoj okolini, našoj okruženju, prosto da pokupimo to smeće za sobom i da ne zagađimo naše reke i našu prirodu, ipak treba našoj deci da ostavimo da svaki papirić je bitan i ljudi to ne kapiraju. Molim vas, vodite računa o našem okruženju da bi naše deci ostalo što čistije okruženje. Idemo dalje. Idemo na deveti sprat i deveto pitanje. Idemo oko sveta. Gde se nalazi Salar de Uyuni, najveća slana pustinja na svetu? Urugvaj, Bolivija ili Paragvaj? Salar de Uyuni se proteže na 11 kvadratnih kilometara, a procenjuje se da sadrži 10 biliona tona soli. Kada tamo padne kiša i voda prekrije tu ploču soli, jezero se pretvori u ogromno ogledalo i pruža neverovatan i nestvaran pejzaž. Ono se nalazi u Boliviji i na devetom spratu. Imamo 1229 tačnih odgovora izvanredno. Volio bih da posetim Salar de Uyuni, zaista, bar zbog Instagrama, da ima jednu fotku. Da, imamo fotku za Instagram. Da, pa popularno je to, naš, kao lokacija za fotke. Da je znalo jezero kad je nastalo da će da bude Instagramsko jezero, da. Verovatno ne bi nastalo tako. Da, ali dobro, nije to jedna lokacija koja je tako postala popularna, svakako i to je u redu. Ljudi, imamo još tri pitanja do kraja. To su, pretpostavljam da znate, tri najteže pitanja, tako da sada upotrebite sve moguće pomoći koje znate, sve vaše ukućane, komšije, sugrađane, prolaznike, ako ste na ulici, sve ih pozovite, nek se okupe oko telefona. Sada idemo do pobede. Pred nama su tri najteže pitanja, idemo na deseto pitanje, a ono je večeras vezano za filmove i serije. Koji glumac je izgovorio kultnu repliku "Uvek ćemo imati Paris"? Sean Connery, Humphrey Bogart ili Jean-Paul Belmondo? U čuvenom filmu Casablanca, Rick govori Ilsi da je oprašta za odlazak i da je još uvijek voli i da će se uvijek sjećati njihovog vremena u Parizu. Glavni glumac Casablanca, kao što znamo, jel te, je Humphrey Bogart. Čuveni tako da je to Humphrey tačan Bogart. Jedan od najdivnijih filmova, mislim, istorije kinematografije. Zaista. Svakako, da. Na divan način je prezentovana ljubav i u to vreme, zato Casablanca, tam zapad za to, sjajno. Imamo čak 784 tačna odgovora. Ima dosta poznavaca filma ovde. Da. Sjajni su na desnom spratu. Odlično. Bravo ljudi. Bravo ljudi, svaka vam čast. Svaka čast. Ostala su nam još dva pitanja. Fokus, koncentracija, pretposlednje 11. pitanje, ono je večeras iz hemije. Koji od ovih hemijskih elemenata biste bezbedno mogli da istopite u svojoj ruci? Cirkonijum, galijum ili volfram? Ovaj metal ima izuzetno nisku tačku topljenja, koja je nešto manja od 30 stepeni Celzijusa. Tako da možete bez problema da ga otopite na ruci svojom telesnom toplotom. U pitanju je galijum, na 11. spratu. Imamo 416 tačnih odgovora. Vidio sam po internetu ljudi s decom se igraju s galijum i da je zanimljivo ono, ko tečni metal, da, kućni eksperimenti, da. Sada, nisam nikad probao, ali volio bih da probam to, znaš. Staviš metal u ruku i kao ono, te 1000 iz Terminatora tako izgledu. Da. Bravo!
416 tačnih odgovora. Ovo je ujedno i vaša poslednja prilika da iskoristite svoj ekstra život, jer smo po tačnoj matematici prešli 11 spratova večeras. Ako ste i dalje u igri, sada vas još samo jedan tačan odgovor deli od pobede. Ipak, to je odgovor na najteže pitanje. Idemo na famozni 12. sprat. Poslednje, 12. pitanje je večeras iz istorije, a ono glasi. Koliko konjskih snaga imao motor aviona kojim su 1903. godine prvi put letala braća Wright? 7, 12, 17. Prvi let avionom je trajao 12 sekundi, koliko ima ispratova u liftu. Da. Ukupan prelet je bio 32 metra, a za ovaj let su se spremali čak 5 godina. Imali su motor koji imao 12 konjskih snaga i na 12. spratu večeras koliko? Imamo 964 pobednika. Bravo! Bravo, ljudi. Bravo, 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 bili ste izvanredni, 264 pobednika večeras. Da vidimo ovako, Dušan Arsa. Crni bombarder, 0.71. Da, Anđelina 9.5. Janjić 0.0. Aleksa, 8.3. Maja Rakić, Nina 9.2.7.8.2. Gordana, Gordana do kraja. Gordana do kraja, izdržala do kraja, bravo, Gordana do kraja, odličanik, Gordana do kraja, svaka čast opravdala si naziv svog nika. Tamili Jones, Nemanja Živković, Ivana Šišić, Jovana Smil. Bravo, bili I su još mnogo čast. I još mnogo, mnogo njih, bravo, bravo čestitamo ljudi. Svima. Super. Svaka čast pobednicima koji su znali sve o ovoj turi, ali i svima vama koji ste se hrabro borali da odgovorite na što više pitanja večeras. Strahinje i Marija, kako ste se probili u liftu? Kao u kvizu. Kao u kvizu, da. Da. Intenzivno je, sve se dešava, brzo se odgovara, bili su sjajni večeras. Jesu, bili su super, bravo. Ne, stvarno, svaka čast, ovo što se kaže, lakši iz fotelje. Ali kad si u fotelji i kad gledaš ova pitanja, ništa nije lako. Nije. Saglasan sam s tim. Da, ni da. Ovde, ni tamo. Ovde možda još i teže. Ja, nije, ovde, nemojte da, ovde, da, ovde je onako, što malo tenzija, znaš, pa, mali lift, brzo se penje, da, mnogo pitanja. Da, brzo ide ovaj lift. Brzo ide ovaj lift, tako. Svakako, hvala. Ono što ću da kažem prvo. Ljudi, zapratite obavezno sada na Instagramu profil galenika.rs, jer vas tu čeka poklon, kod za ekstra život. Ono što ću da kažem, Strahinje Marija. Hvala vam puno, puno, puno što ste bili večeras ovde sa nama, zaista hvala dosta doprinjeli. Hvala na pozivu. Uvek ste dobrodošli, bilo mi je divno i ovde sa vama i da smo pričali po pripremi ovog kviza, zaista sjajni ste ljudi, mnogo drago da sam se upoznao i drago mi je što radite tako lepo vaš posao vezan za vaše hvala društvene mreže i sve to zaista je divno. Divno je na tako lep način prezentovati nešto što je čoveku drago. Ne. Zaista radite sjajno hvala. I svaka vam čast. Još jedan. Dođite, kad gostite u prolazu, kucnite tu na vrata, mi smo manje više uvijek ovde. Tu sam. Nedeljno vidim rezervisano, ali doćemo neki drugi dan. Dođite, možda na kraj samo da mahnemo, znaš, i to je okej. Okay. Ljudi, moje ime je Nebojša, čuva pod krajac i čekam vas ovde u finalnoj avanturi u nedelju u 8:30 uveče, kada ćemo se igrati za nagradu od 50.000 poena. Naša gošća će u nedelju biti mlada youtuberka Ana Lazarević, tako da nemojte da propustite ovu finalnu vožnju. Hvala vam još jednom što ste bili ovde. Mnogo vam hvala. Hvala i nadam se vidimo nekom drugom prilikom. Takođe. Sjajno, sjajno. Ćao ljudi. Hvala što bili sa nama, vidimo se već u nedelju. Ćao ljudi. Ćao. Ćao.